Odlukom Ministarstva prosvete od novembra meseca prestali su sa finansiranjem radnika koji je radio u saobraćajnom školskom centru u Pirotu u okviru osnovne škole Sveti Sava. Pisali smo različite dopise Ministarstvu prosvete, čak je i Ministarstvo saobraćaja pisalo Ministarstvu prosvete da je ovaj saobraćajno školski centar neophodan za rad i edukaciju dece i da je u planu Ministarstva saobraćaja da se takvi saobraćajni školski centri otvaraju širom Srbije, da ne bi deca ginula, međutim nismo naišli na razumevanje Ministarstva prosvete. Saobraćajno školski centar još uvek radi, radi zahvaljujući pre svega entuzijazmu naših volontera, dobroj volji lokalne samouprave koja nam kroz različite projekte i programe pomaže da finansiramo rad saobraćajnog školskog centra. U okviru tih aktivnosti jedna od njih je i ovaj projekat Društva za dobrovoljni rad i pomoć deci Osmeh. Zahvaljujem se njima i lokalnoj samoupravi zbog toga što su prepoznali neophodnost tog rada i finansiraju taj projekat. Između ostalog, pored ovih aktivnosti koje su nabrojili Zorica i Dalibor, rekonstruisat ćemo i pod u prizemlju zgrade i bit će mnogo lepši ambijenat. Pored svih tih aktivnosti, lokalna samouprava i kompanija Tigar su nam izašli u susret i mi smo pre nove godine, decembra meseca, konkurisali kod Fondacije Novak Đoković za rekonstrukciju celog ovog saobraćajnog poligona. Vrednost radova je negde između 4 miliona i 500 hiljada i 4 miliona i 600 hiljada dinara. Od toga lokalna samouprava je dostavila dokumenat Fondaciji Novak Đokovića, imamo ga i mi kod nas, da su spremni da učestvuju u finansiranju sam garantovanih 1 milion dinara, a možda i više. Kompanija Tigar takođe je prepoznala, jer znate da je i njima bezbednost na prvom mestu, i oni su obezbedili garantovanih 500 hiljada dinara sa tim da ukoliko bude bilo potrebe mogu da izađu i sa većom svotom novca. Ostalo smo tražili od Fondacije Novak Đoković. Evo, prekjuče sam zvao njih, jer već je prošlo dosta vremena od konkursa. Rekli su nam da smo ušli u uži izbor i da će do 15. aprila biti rezultati objavljeni na sajtu. Nadamo se da ćemo proći i da će ovo biti najlepši školski, saobraćajno školski centar u regionu, ako ne i u Evropi. Sa Automoto Savezom, jedino što imamo saradnju sa njim, to je što nam dostavljaju ove testove za takmičenje šta znaš o saobraćaju. Prethodnih godina, pre par i više godina, su dostavljali neke sitne nagradice za učenike koji su pobeđivali u ovim takmičenjima, ali od prošle godine nije bilo ni svezaka, ni olovaka, ni promotivnih materijala.